Moja današnja gošća je rešila da odbrani profesiju kojom se bavi i da stane u zaštitu svojih koleginica. Gde bi došla nego u milizam? Katarina Živković. Kako da sednem, kako da se namestim? Možeš da sedneš kako god hoćeš. Dobro je da si došla i dobro izgledaš svakako. Svi smo te pohvalili kada smo te videli ovdje. Hvala ti puno. Hvala ti prvo na pozivu i na komplimentima. Na komplimentima nemoj da se zahvaljuješ. Treba da kažeš znam. Kad ti neko kaže da dobro izgledaš, ti treba da kažeš znam. A poziv je došao zato što mi se čini da si aktuelna, kao da je izašao novi album. U najmanju ruku, kao da si izdala album, toliko si aktuelna ovih dana i ove godine, a ti zapravo si krenula u rat protiv svih. Pa vidi ovako... Čini mi se da je Katarina Živković rešila da odbrani profesiju u kojom se bavi. Da. Ako mene pamćenje dobro služi, inače jako me dobro služi, smatram da nisam dementna, dugo se ti ja dogovaram oko emisije, tako da ne mislim da je sad došlo nekih mojih 5 minuta slave. Ne, ja to nisam rekao. Ali se apsolutno slažem s ovim drugim delom. S ovim drugim delom. Što si rekao. Šta je tebe inspirisalo da ove godine posebno kreneš u neku vrstu odbrane svoje profesije i da progovoriš posle skoro deceniju, pa i više od jedne decenije na estradi? Ja se nisam borila, nisam se svađala ni sa kim. Meni je bilo postavljeno pitanje gdje sam jednostavno odgovorila na postavljeno pitanje. I smatram da je to odlično što sam uradila. E sad, bilo je pitanje hoću li tu da stanem, da se zaustavim ili da nastavim da izguram do kraja nešto što je očigledno da se dešava i nešto na što svi mi trebamo da ukažemo i da ljudi znaju o čemu se zapravo radi. I odlučila sam da nastavim da govorim i odlučila sam da apsolutno niko ništa ne može da me zaustavi. Iz razloga jer smatram da nikoga nisam uvredila, nikoga prva nisam prozvala, nikoga nisam napala. Jednostavno sam odgovorila na pitanje, samim tim branila sebe, branila svoju profesiju, kolege i javne ličnosti koje na pošten, vredan i normalan način rade i zarađuju svoj novac. Šta je to što trenutno ugrožava tvoju branšu? Moju branšu trenutno ugrožavaju ljudi, dakle pojedini ljudi, pojedine devojke, koje moju branšu, isto tako druga zvanja poput voditeljstva, poput nekih drugih poslova koji su isto tako javni, koriste, gde se ti poslovi koriste kao paravan za neke druge stvari. Za koje stvari? Dakle, za prostituciju. Za prostituciju. Da. Dakle, ja nisam generalizovala, ja nisam upirala prstom ni u koga. Rekla sam da mi to smeta, meni apsolutno niko ne smeta, ja... Ne postoji osoba na ovom svijetu koju ja ne volim. Jednostavno bih voljela da se zna ko je ko, da se zna ko je pevač, da se zna ko je voditelj, ko je novinar, a ko prostitutka. Znači, ko se bavi najstarijim zanatom. I smatram da to sve nas, ne samo mene, već sve nas koji smo normalni, treba nekako da dirne i da povredi, jer ti koji si završio srednju fakultet da bi postao to što jesi, onda se pojavi neko ko tvoj posao koristi kao paravan za neke druge stvari. A ti znaš kroz šta si sve prošao i koliko si vredan i uspešan. I onda dođe taj neko koji dobije isti medijski prostor poput tebe i govori svašta nešto. A u ovom slučaju, a kada govorimo o estradi, dešava se da sve pevačice dobiju epitet žene lakog morala, da sve pevačice dobiju taj epitet da hoće posle nastupa da idu u krevet, da sve pevačice imaju tarifu, je li tako? A to nije tačno. Ne mislim da sve pevačice, ne mislim uopšte... Ne, ja mislim kada takve osobe zauzmu javni prostor, dobijaju isti medijski prostor, onda polako ljudi počnu da veruju da ste sve iste. Tako je, žito treba odvojiti od kukolja. Iz kog razloga? Desilo se to što se desilo i meni jako drago da smo se ti ja dogovorili oko ove emisije. Jer, na primjer, umjesto mene da su pozvali neke redakcije i neke druge novine, oni su pozvali onu drugu stranu. Šta to znači? To ljudima apsolutno zanimljivo. 3 puta ponovljena laž postaje istina. Ako mi ćutimo ovome,
možemo da predstavimo sve ovo kao jednu veliku istinu. Ja sam inače poznata kao neko ko se ne svađa, ko ne psuje, ko se ne prepucava, ko ne odgovara. Ali šta je sa tebe ovaj put inspirisalo da ti odgovoriš i da kreneš i u odbranu sebe? Inspirisala me spoznaja da sa džukcima treba džukački razgovarati, sa stokom stočarski. To je jednostavno tako, prosto i jednostavno. Da bi jednostavno do tih ljudi te moje rečenice došle. Oni drugačiji jezik ne razumeju, oni ne znaju drugačije da pričaju. I ti moraš sa njima da govoriš na taj način da bi te oni razumeli. Isto tako i naši normalni ljudi koji sve ovo prate, koji čitaju, moraju da budu upućeni u to šta se dešava. Jer nisam žela da moje ćutanje, u smislu, vidi budalko, neće odgovarati. Mnogi će to shvatiti, ali ona se jednostavno povukla iz razloga jer nije mogla da se odbrani. E pa ne želim da to bude tako, jednostavno smatram da eto možda bi trebalo da popričamo, ali na malo drugačiji način, tačnije sa džukcima na džukački način da bi nas oni razumeli. Jesu te razumeli ovaj put? Mislim da ne. Još uvek nisu. Još uvek nisu. I šta ćeš ti sada da preduzmeš u tom pitanju? Ne, apsolutno ništa, ali ću nastaviti da javno govorim o svemu što se dešava i neću dozvoliti nikada da neko devalvira moj posao, posao pevača, koji je jako lep poziv. I ja smatram da sam ja privilegovana i da je to meni dar od Boga što se bavim mojim poslom, jer ga volim i uživam u tome. Što se tiče druge strane, ne mislim da oni vole taj posao koji inače rade, a komentari su da je naš posao pevača sirotinski. Da. Da smo mi na Bini, sirotinski posao vrckamo za njih elitu koja sedi po separejima, piju piće i užije. Da, ali mi zabavljamo na Bini masu i narod. One zabavljaju elitu. Diskretno. Postoji velika razlika. Između ostalog se navodi da se tačno, da preciziram, želim da preciziram, govorim tačnije o majmunoliku Michael Jacksonu iz Monte Carla, opšte poznatom kao Kirby. Ne bih da generalizujem pa da se sve devojke pronađu ono što govori. Znači ti sada govoriš konkretno o jednoj osobi koju si tako nazvala. Govorim o Kirbyu, tako je. Govorim o Kirbyu, dakle je ona moj posao nazvala sirotinskim. Isto tako je istakla da je između ostalog što je ona starleta, ona je takođe i pevačica, ona je multimedijalna ličnost i ona se pojavljuje po nekim bitnim eventima, ali ona ne sme nikako da zaboravi da je ona dvorska luda modernog doba. Što to znači? Ranije su dvorske lude zabavljale kraljeve, a ove moderne dvorske lude zabavljaju elitu, diskretno. A što se tiče pevačkog umeća, da se ona oprobala i kao pevačica, apsolutno smo svi to videli, s obzirom da kruže klipovi gde ona predivno peva na mikrofonu koji nije ozvučen, ako me razumeš šta želim ti kažem. Ja te razumem, ja nadam se da te razume i moji gledalci, ali verovatno da razume. I ona to zaista to Kirby, majmunoliki Michael Jackson iz Monte Carla fantastično radi i uživali smo i tu iskidan kao. Taj intervju koji je izašao i koji je zapravo bio okidaš da se sve ovo desi, da li si ti mislila na osobu koja se tebi obratila ili se ta osoba sama prepoznala u tvojim rečima pa rešila da ti odgovori? Ne, zaista nisam. Zaista nisam. Kad sam ja to komentarisala, šta više, imam dosta, ne mogu da kažem prijatelja, dragih ljudi, među zadrugarima, među reality učesnicama, među starletama. To su drage devojke, to su dobre devojke. Ja nisam generalizovala. Samo sam rekla da meni izrazito smeta ako neko pevačku profesiju koristi kao paravan. Ko se pronašao, vidimo ko se pronašao. Niko drugi se nije javio, sem ove koja laje poput Kera kraj putaša koji laje na automobile, na slučajne prolaznike, hvata se za bilo šta. Dakle, nisam ja upirala prstom ni u koga, ona se sama pronašla. Dakle, meni smeta kada neko drugu profesiju koristi kao paravan i time ugrožava nas koji zaista ozbiljno radimo ovaj posao. Ova tema o elitnoj prostituciji, uopšte tema o prostituciji na estradi i u show biznisu, povlači se godinama već. I sada ja tebe moram da pitam, malo pre si rekla da si za to da se žito odvaja od kukolja, da li ti spadaš u tu grupu javnih ličnosti koja
želi da se prostitucija legalizuje kako bi mi jednog dana zaista znali ko se čime bavi i ako neka prostitutka, meni je to lično sasvim u redu i ja bih jednog dana voleo da razgovaram sa nekom prostitutkom, ali smatram da bi to trebalo da radim u zemlji u kojoj je prostitucija legalizovana. Znaš, da preko puta mene sedne, kao što sad da sediš ti i ja ću tebe potpisati imenom, prezimenom i tvojim zanimanjem, da tako jednog dana sedne i neka žena, devojka koja se bavi prostitucijom, ali da mogu da je potpišem kao prostitutku. Ove, i meni bi to bilo apsolutno okej da saznam šta se dešava u njenom poslu. Tako znaš, jer ja kad razgovaram sa tobom, ja zanimam me šta se dešava. Ništa tako, ja nije nemam to... ništa protiv njih, kao što nemaš ni ti. Ne, da. Apsolutno ništa. Ali smo za, da, razumela sam te i slažem se sa tom. Mm-hmm. Ja sam za to da se prostitucija legalizuje, da lepo devojke rade ono što žele da rade. Mm-hmm. Neka plate pored državi kao što se mi plaćamo. I kada gosti oko tebe u emisiji da lepo napišeš prostitutka, ne pevačica ili starleta. Da. Ali misliš da one, jel misliš da devojke koje se time bave da žele to da rade ili sad tu se otvori neki drugi ono i neka druga vrata gde dolazimo do toga da neke rade prinudno i tome. Znaš, i to je isto problem. Da, jedan... ja se već s time ne bavim. Mm-hmm. To već ne bih mogla da komentarišem jer nisam upućena. Mislim da ima svega i svačega. Ali isto tako smatram, pa i stojim iza toga da nisu srećne. Aha. Nema sreće u tome. Mm-hmm. Nema sreće u onim uvredama i rečenicama koje sam ja dobila od strane Michaela Jacksona. Vi tačno vidite se tu u stvari radi o jednoj nesrećnoj, iskompleksiranoj osobi koja sigurno ima milion razloga, gde u stvari epitete koje su njeni, ona lepi drugim devojkama, mm-hmm. tačnije meni. Tačnije dolazi do zamena teze. Ne, smatram da nisu srećne, smatram da nema sreće, ali ko smo mi da sudimo? Ali smo apsolutno, to je tačnije, ja sam apsolutno za da se to legalizuje, da se zna ko je ko šta radi i da, eto, konačno odvojimo žito od kukolja. Žito od kukolja. Spadaš u grupu pevačica i javnih ličnosti koja je, čini mi se, u ovom savremenom show biznisu okusila sve. Do pozicije u kojoj si danas došla si tako što si se takmičila u talent show programu. To je vrlo popularno u današnje vreme da se dolazi... Molim te da te ispravim, da. Talent show. Da li smijem da kažem da je to show koji se zove Svetski dan? Ne, rekao bih ja. Ne, da. Nije. Aha, to, okay. Nego samo kažem, to je taj koncept. Mladi da. Ljudi se takmiče da bi pobedili, da bi osvojili pesmu, album i da bi se posle videlo da li će da postanu zvezde ili neće da postanu zvezde. Odmah posle toga si... nekoliko godina posle toga si učestvovala i u realitiju koji ne znam da li je bio toliko popularan u vreme kada si ti učestvovala i pobedila koliko pobedila, je popularan sada, ali svakako je okupljao druge ljude. Tako u vreme je. Kada si ti bila u realitiju, tu su bili sa tobom drugi ljudi. Prosto onda kao da si neka preteča bila, ti si iz realitija izašla sa dečkom, pa je ta veza trajala, pa je ta veza prekinuta. Ili imaš li neki komentar na to? Kao da si u neku ruku bila preteča svega što se danas dešava. Pa da. Prvo što se tiče... Zvezdi Granda. 12. plasirana. A dobro, i to si saznala. To sam saznala skoro. Da, to je Michael rekao ovaj Kirby u jednom intervju. Inače, ja sam zaboravila totalno da sam ja 12. plasirana. Ja stalno ističem da sam ponosna na to što nisam ušla u finale, ali sam... Ali si ušla u one koji su dobili pesmu i koji su bili na CD-u. I dosta radila na sebi. Yes. I stvarno i postigla, postigla veliki uspjeh. Ali ajde, kao... Da se ne hvali više. Dobro, uglavnom, poenta je, htjela sam da se osvrnem na reality. To si u pravu, ljudi su bili totalno drugačiji. To su bili ljudi koji su bili uspešni, koji su i dan danas uspešni u svojim poslima. Pa bili glumci, su poznati, da. Bila su imena. Tako je. Glumci, da. Pevači, voditelji, da. Političari. Jest. Vrlo jaki. Najnepoznatiji ste zapravo bili vi koji ste tada ulazili da bi promovisovali svoje ime sebe, i profesiju kojom se bavite. Tako je, profesiju i sebe. Tako. Da. Da. A danas kada bi ušla u reality, recimo, ti bi danas bila najpoznatija, ali tako? Se slažeš?
Nažalost, ne. Misliš da ne bi? Najpoznatija, pa ne, u smislu da bi publika znala ko si i šta si. Danas u reality ulaze i ljudi koji nemaju zanimanje. Da, ali znaš šta je sad tu najveći problem? Sad ući u reality, ali da odmah da se ogradim, meni je reality super, ja prvo pratim reality. Mm-hmm. Međutim, kada vi sednete sa onim ljudima, vi niste ništa bolji od njih. Mm-hmm. Apsolutno ste isti. Ali tako bilo i u tvoje vreme? Pa jeste, a? Ne. Ne, nije. U moje vreme i u realitiju gde sam ja učestvovala, znalo se i poštovalo se. Stariji su se poštovali, stariji mm-hmm. pevači su se poštovali, mm-hmm. glumci, tu je bila jedna starija glumica, zatim političari. I mi mlađi koji smo bili manje poznati na to neko početku, smo mnogo više i ćutali u smislu ok, pustit ćemo starije, oni bolje znaju, poštovanje zaista nije tako. Jel tebi bilo wow što je s tobom u realityu bila Eva Ras, koju si sigurno znala ko je? Mislim, kada si ona ušla u realityu. Naravno da jeste, naša velika glumica, zatim političar Marijan Rističević, zatim senzacija u tom momentu Ekrem Jevrić, na primer, koji je bio u tom momentu jedno pravo, ne znam kako da nazove, pa mislim prva YouTube zvezda, mm-hmm. složit ćeš se sa mnom. Jeste. Zatim, jedna od naših najpopularnijih pevačica folk muzike, Zlata Petrović, koju sam ja obožavala tada, naravno, sada je moj prijatelj i to je bila velika stvar za mene. Mm-hmm. Ja sam te ljude poštovala, poštujem ih dan danas. E, to je razlika. Ali vidiš, Eva Raspre neki dan kaže da si ti nezasluženo pobedila u toj farmi, a mi se svi sećamo tog nekog hajpa i tog nekog ludila kako si ti pobedila i kako su za tebe glasale bake i kako te publika tada jako, jako zavolela. I ima tu nešto čudno kod tebe. Tebe voli ta neka starija garda. Sam ja u pravu, ljudi. Vole te bake, vole te nečije tetke. Dobro, Eva Ras je to prokomentarisala jer je smatrala da je trebao da pobedi Ekrem Jevrić. Ali kada govorimo o publici, o narodu, mislim da si uspela tada da zavedeš široke narodne mase. Što se tiče Eve, ja Evu volim. Ja Evi sve opraštam i Evi ništa ne zameram. Mm-hmm. Stvarno, tako je bilo tokom realitija i evo do dana današnjeg mm-hmm. se apsolutno ništa nije promenilo što se mene mm-hmm. tiče. To si u pravu, da. Zavoljeli su me stari ljudi. Jesu tada. Jesu. Ja se sećam posle i onih uključenja kada ste bili po tim emisijama i sve to. I pisalo se i pričalo se kako su tebi babe obezbedile pobedu koje su glasale kao. Toga se baš sećam. Dobro, moguće da bilo tako. Steve, nakon realitija, kad se sve to završilo, mm-hmm. ja sam se stvarno trudila ne da se taj reality zaboravi, mm-hmm. bez da se apsolutno posvetim svojoj karijeri, da ne kažu Katarina pobednica farme ili učesnica realitija. Jel vidiš da to ne govorimo danas? Niti to pišemo, ne. Niti to samo pamte budale poput mene. Nisi budala, ja sam iskreno ponosna na svoje učešće. Ja to mm-hmm. prva ističem i ja volim kada neko meni to kaže. Ali te nije samo to obeležilo? Apsolutno ne. Mislim, tvoju karijeru i tvoje pevanje. Kada smo kod tvoje karijere i kod tvog pevanja, ipak su tvoju karijeru obeležili hitovi. I obeležila je, rekao sam, ta neka ljubav koju imaš od publike i ja kada nešto šerujem, šerujem sa svojim pratiocima ono pitanja, odgovori, često dobijam pitanja koja su vezana za tebe, a često mi i na YouTube-u, od kako smo počeli ovu emisiju da snimamo, postavljaju pitanje kada će Katarina Živković da bude gost. A to me ne pitaju za druge pevačice i ne pitaju me za... Posebno ne za tvoje koleginice, tvojih godina i iz takmičenja Zvezde Granda. Kako to objašnjaš? Baš mi je drago, stvarno volim. A ne lažem te, ovo možeš li da proveriš sama? Ja znam stvarno da ne lažem. Da, ja sam ono kao, znam ja da bih ti rekao lažeš. da je drugačiji. Ja sad treba da kažem zašto je to tako, da, jel? Da, zanima me šta ti misliš zašto je to tako, zašto te ja ljudi traži. Ja prva ne mogu da ističem i ne mogu da govorim o sebi u smislu zato što sam ja zvezda, zato što sam harizmatična, zato što mm-hmm. sam neodoljiva, ne mogu... Ali jesi mogu... sve to, šta misliš?
Eto vidiš, ja, moji me nisu tako vaspitali. Napusti tvoje. Ne mogu ja da kažem i da mislim, ja ti neću reći da mislim. Ali mislim drugu stvar. Ali misliš negde duboko u sebi kada si sama, kada zatvoriš oči, kada razmišljaš o sebi, da si ti zvezda u današnje vreme? Jel te prepoznaju na ulici, jer hoće da daješ autogram, da uradiš? Mogu drugačije to malo da ti preformulišem. Ajde. Uspešna sam, sve što sam želela sam ostvarila, radim posao koji najviše volim, izgledam onako kako želim da izgledam, jako vodim računa o svom zdravlju, o svom telu, o svojim prijateljima, o sebi, o svojoj porodici, ja sam jedna srećna žena. Ako su zvezde sve to što sam sad nabrojala, onda ja sam zvezda. Jer ja drugačije... Oh my god! Dobro, imamo i publiku. Da. Dobro. Jer ja drugačije ne bih mogla da definišem. Jer sad evo i starlete nazivaju sebe zvezdama. I onda kao zašto ste vi zvezde? Tako da ne mogu da kažem da zvezda ćemo sam. Ćemo ceo intervju da se vraćamo na starlete i na žito. Nećemo da se vraćamo, ali ćemo da provlačimo. Mm-hmm. Dobro, dobro, okej. Okay. Jer želim da se vratim na drugu stvar. Mm-hmm. Kad si me pitao zašto ljudi žele možda mene mm-hmm. da vide. Da. Iz razloga jer ja... iskreno komentarišem uvek sve, pa makar to bilo na moju štetu, pa makar nakačila na sebe neke budale, pa makar me zabranjivali, pa makar me šikanirali, pa makar išla kroz neke stvari sama, bez ičije pomoći, to se vrlo često dešavalo, iako sam za mnoge stvari bila u pravu, valjda su ljudi željni da čuju nešto iskreno, bez nekog lažnog, bez neke glume, bez nekog lažnog moralisa, neke lažne priče, nekih upakovanih rečenica kako bi se to ispalo slatko, preslatko, međutim kad zagrebeš ispod površine rđa. Mm-hmm. Možda je to bih mogla da kažem i da izvim zašto možda ljudi žele mene da vide. Kako se boriš sa tim kad si zabranjena? Pa da sam kriva, bilo bi mi teško. Mm-hmm. I izvinjavala bih se, međutim kada nisam kriva, isto mi je teško. Ovu godinu je isto obeležio još jedan skandal pre ovog. O tome se mnogo pisalo, o tome sam i ja pisao, o tome smo razgovarali ti i ja kada se to desilo. Tvoje reagovanje na to što je Sanja Marinković isekla tvoj odgovor iz njene emisije je bilo burno. Isto smo te, pa možda smo te tada i prvi put videli zapravo kakva si kada želiš da odbraniš sebe i da na nešto staviš tačku, jer tu sad sve u redu. Sa tobom, sa njom, sa televizijom na kojoj ona emituje. Što se tiče televizije, da, rekla sam, kad ja pogrešim, teško mi je. I kad ne pogrešim, isto mi je teško, jer ta je televizija me na neki način izgradila. Međutim, sada je sve okej, naravno da je okej. Što se tiče nje, što se tiče te emisije, ja apsolutno... nju ne mrzim, ja apsolutno nemam nikakav animozitet prema njoj kao njoj, ali kao svaka normalna osoba kako bi trebala se postavi, to je javna ličnost, ja sam isto tako držala do sebe i nisam dala da se neke moje rečenice seku i da ispada da sam prećutno nešto što ona tvrdi da jesam, a u stvari nije bilo tako. I onda bih ja stvarno trebala da budem, ne znam, da ne poštujem sebe, da ne volim sebe, da se bojim, da se plašim nečega i da ćutim. A da vi koji sve to gledate u prime time-u, jel? Koji gledate i koji vidite da sam ja prećutno preko toga prešla, preko tog komentara kako su pevačice lakog morala, vi što pomislite, pa da, ona ćuti, znači ona se slaže. Mm-hmm. E ja to nisam dozvolila i smatram da nijedna normalna osoba koja drži do sebe ne sme to da dozvoli. I moram također da, još jednu stvar da napomenem, koja mi isto bitna i interesantna, meni interesantna, očekivala sam veću podršku svojih kolega, javnu podršku. Oni tada te nisu podržali. Imala sam podršku, naravno, u inboxu i moram, u stvari, bolje da ne izdvajam koleginice koje su mi javno podržale, da ne bi imale... Misliš da bi imale problem ako kažeš i imena koleginice? Ovdje ću se zaustavim. Mm-hmm. Ovdje ću se zaustavim. Dobro, vidjeli smo mi ko je sve pisao ispod tvojih postova. Znate sami. Onda možemo da pretpostavimo da su te žene te i podržale, je li tako? Znate sami. Dobro. Ko me javno podržao. Dobro. Meni to mnogo znači. Ali me isto tako boli kada nakon toga gdje sam se ja zauzela ne za sebe,
Ja sam se zauzela za pevače, za moju branšu, za svoju branšu, za ljude koji su normalni, koji na pošten, normalan način rade posao koji rade. Gde u sledećoj emisiji se, na primjer, pojavila jedna moja koleginica i u istoj toj emisiji pisala hvalospeve gde stačno vide da to radila, ne mogu kažem, pod nekom prisilom. Ali čisto da se dokaže da Katarina Živković lupeta gluposti, da to nije tako kako je ona rekla u stvari. Da, da je to nešto sasvim drugačije. Ja tu pravim grešku, jer krećem od sebe i kažem, ja ovo nikada ne bih uradila. Ja ovako, jer meni je najgora osobina kod ljudi, poniznost. Znate kad ste ponizni, kad onako kad se plašite, pa kad važi, može sve okej, da ne biste bili povređeni ili napadnuti s nečije strane. I to mi je jako ružno i onda sam smatrala da su eto većina poput mene, a se tu grdno prevarila i ponu rekla sebi daj prestani i ako ti tako ne razmišljaš, ne znači da drugi isto tako razmišljaju, da dele tvoje mišljenje. Kako godine idu, ti sve bolje i bolje izgledaš. To moramo da konstatujemo. Gledamo i tvoj Instagram, naporno vežbaš. Da, moraš samo da prestaneš da diraš kosu. Jesi nervozna ili... To mi je neka navika, kao da se tako, imam bolju koncentraciju. Aha, kad dodirneš kosu. Da. Dobro, pa možda... Da. Salvador Dali je nosio brkove okrenute na gore da bi komunicirao sa Marsovcima. Možda ti tako diraš kosu da bi... Mačkini senzori. Da, moguće. Su u njenim brkovima. Da. Kako to komentarišiš? Šta, senzore mačke? Šta si ti radila sve na sebi? Ne senzore mačke, nego da s godinama izgledaš sve bolje i bolje. Pored toga što si postala prodornija od one Katarine koja je pevala onu košulju iz Milana, ali tako bila prva pesma. Iz Rima. Iz Rima, košulja iz Rima. Dobro, to je Italija, nisam mnogo pogrešio. Pa do dana današnjeg. Mnogo si se promenila. Jezik ti je postao duži, iskreniji. Ne mislim duži, britki. Da, to je to. Duži ne, zato što imaš... One sa dugim jezicima, koji se samo vuku po podu, ali tako? Ti jezik, aha, dobro. Onda ti je jezik postao oštriji, vokabular jači, više se ne stidiš da progovoriš. Nekada si se možda stidela da pričaš da ne bi nešto pogrešila, da ne bi ispala glupa, pogrešno shvaćena, ovakva, onakva. A kako to komentariš, što je to sve s godinama kod tebe bolje i bolje? Hvala ti. Pa komentarišem tako što ceo život, mi iz malih sredina, tačno iz manjih gradova, da to nije Beograd, smo na neki način, ne mi podaštavani, ali evo naš akcenat, na primjer. Pa vrlo ti je seksi akcenat, što? Ako vi, i ja isto tako smatram, da, i kada pogrešim da to apsolutno nije ništa strašno, ali kao, ma šta ona zna, ona iz Leskovca, ili on je iz Pančeva, ili iz Požareca. Da se razumemo, mi govorimo o geografskom području. Da li je moguće da na osnovu toga vi ljude devalvirate, umanjujete njihove kvalitete, njihove talente i tako dalje, ali to ti se nekako ureže. To ti se podsvesno onako kao, da, onda moram da pazim o akcentu. Kako akcentujem, jer ako loše akcentujem, ispašću glupa. I onda se toliko brineš o tom akcentu da ti pogrešiš padež, pa se onda pobrineš o padežima, da kao potrefiš padež, izgubiš suštinu rečenice. Okej, da krenemo odatle, mislim, pošto... Ovo je vrlo simpatičan odgovor. Da, i to. Ovo mi se mnogo dopada i vrlo je duhovito. Ja se sad smijem, jer si me nasmjela od srca, vodeći računa o akcentima, kako si rekla, pogubim se u padežu. Tako je. Da, sjajno, dobro. Vidiš, tebi je duhovito, ja sam iskrena. Ja sam uvijek iskrena, ali ljudi smatraju da sam ja duhovita. Duhovito mi je, jer si iskrena pod jedan, a pod dva, to kako si opisala, stvarno mogu da razumem. Ona kao, okej, da, dobro. Da, jer previše, da, okej, znači taj deo smo završili. Jesmo, ajmo se dalje. Tu budem totalno pogubljena. I moja rečenica izgubi suštinu. Ja u stvari ne znam šta sam htjela da kažem, a suština u rečenici je najbitnija. I onda vas ljudi ponižavaju zbog toga i onda vi se osjetite onako malo. A to je i ti ljudi, jer mi u tim godinama ne razumemo da ti koji vas ponižavaju na osnovu geografskog područja u našoj prelepoj Srbiji, da su ti ljudi glupi. Niste vi glupi. Ok, onda da se razumemo godine. Ja sam tada imala 16, 17, 18 godina. Sad imam 32 godine. Tad nisam znala da se našminka. Ima dosta mojih loših slika koje sam prva ja lično šerovala na svom Instagram profilu,
neki profil je želeo da se našali na moj račun i stavio moju sliku gdje izraz lica užasan sa očajnom šminkom i gdje sam kao onako namunjena. Ispod piše pre i posle Beograda. Da, je to bilo presmešno. Ja sam to okačila. Uglavnom, naučila sam da se šminkam. Kako da pravilno nanesem puder, gde treba rumenilo, kakvo rumenilo. Naučila sam da ispoziram. Naučila sam da sazrela sam, da se razumemo. Radila sam na sebi, počela sam da treniram. Popravila sam svoje trilere. Radim dosta na sebi što se tiče svojih pesama, posla. Upoznajem dosta ljudi i sve to je jedan normalan proces kroz koji svako od nas treba da prođe. S tim što mi imamo veći teret, jer smo javne ličnosti i onda se upali crvena lampica. Još iz, evo, ja to ne znam da akcentujem, iz unutrašnjosti. I onda se upali crvena lampica i svi jedva čekaju. Jedva čekaju. Možete vi da kažete neku presavršenu stvar koja je istinita, vrhunski istinita, brutalna stvar. Ali pokažite akcent. I oni, aha, ma šta? Šta ona zna kao? Da, e, to je strašno. I onda vas kao vređaju na osnovu toga. Ne, imala sam kompleks. Kao mlada sam imala kompleks, dok nisam shvatila da ti koji vas vređaju na osnovu geografskog područja su najveći kompleksaši. Ali najveći. Je li dalje smatraš, evo za kraj, da je najnekulturnije pitanje, to si isto izjavila jednom i to mi se mnogo dopalo, pitati ženu kada će da se uda i kada će da rodi? Da, to je jedno od najnekulturnijih pitanja. Kada ćete da se udate, kada ćete da rodite, iz razloga, evo... Jesi time htjela da zapušiš usta svima ili samo familiji možda koja te smara? Ne familiji. Ne, nisam htjela da zapušim usta nikome, već sam se osvrnula na jedan veliki problem koji se dešava, ne samo kod nas, već u svetu, a to je da mnoge žene koje žele da ostanu u drugom stanju ne mogu to da ostvare. Ne mogu i muče se i vode bitku koja je jako teška. I onda mi još ovim pitanjima stajemo na muku. I vi kada, na primjer, naiđete na neku ženu, vi ne znate šta se krije iza njenog osmeha ili možda što ona to prezentuje na njenom Instagram profilu je lažno. Ona u stvari suštinski nesrećna, ima probleme. Ali vi ne znate, vi postavite to pitanje. A ne znate odgovor. I probudite u njoj sve ono najgore. Zašto? I to je jako nekulturno. Postoje opet žene koje ne žele decu, nije naše da sudimo, nije na nama. Pa je opet nekulturno pitati da ona ne kaže ne želim dete i da opet doživi. Da se ogradim, ja u to ne ulazim, mene ne zanima da li neko želi ili ne želi, ali je nekulturno zadirati uopšte u nečiju seksualnost, u privatnost, da li želi, ne želi dete, hoće li, neće li, kad će, zašto, šta te briga? Pa javna si ličnost, pa ne briga, šalim se. Ne, ne mislim, nisam rekla tebi, nego... Shvatio sam. I mene, čak ja se ne naljutim. Mene možete pitati šta god poželite, ali evo pokušam možda da utičem na ljude da ne postavljaju tek tako takva pitanja. Zato što žene, mnoge žene, evo ja lično poznajem dosta žena koje vode borbu sa, kako se to kaže, neplodnošću, jel? Koje vode borbu koja je zaista teška. I baš im vi trebate da im kao so na ranu postavite pitanje, pa kada će? Dobro. Za kraj, jesi htjela da te nešto pitam, a nisam te pitao? Evo, da možda popijemo neki čajić posle ove emisije, ako si raspoložen, ako imaš vremena. Ja sam i imam vremena i popit ćemo čajić. Što se mene tiče, pitao si me sve što si želeo. Onog momenta kada budu imala nešto novo ti kaže, mi ćemo se ponovo sresti. Hoćemo sigurno se sresti ponovo, jer snimaš nešto. Hoće neka pesma, će neka si... Ajmo malo to, ajde. Ajmo malo poslu. Ajde malo. Snimila sam novu pesmu, snimila sam novi spot. Aha, i kad će to? Zove se Baraba, fenomenalna narodna pesma koja južni vetar vraća na velika vrata. Dobro. Da. Također sam kupila još, ne znam tačno, ali dosta pesama, tako da se ozbiljno posvetila novitetima, novim stvarima. Ovo što komentarišem, to je usput čisto da neke persone postavim na svoje mesto, ali da se razumemo, ja sam ipak pevačica koja ozbiljno radi svoj posao i koja obožava svoj život. Hvala ti što si bila moja gošća. Hvala tebi što si me pozvao.